Jel idi daj tvom dečku novom. A ko je taj ovaj? Našla dečka. Kog? A Luka, brate. A, brate. Pa koji je dečko? Kog paren prozor, brate. Koji je dečko? Možda mi objasniš koji je? Pa ne znam. Jer ja ne znam još drugo. Aj, reci nam. Sad kad lupi nešto, samo da bih rekao. Majke mi moje. Aj, šta? Da viš? Šta sad? Koji dečko? Ko? Na pitanju. Pa Lupa, brate. Odgovoriš na pitanje. Jel ti, jesi si s grujom pričala? Da, ali ja mene to ne lupa. Nije mene muvo gruja. Mene muvo. Nego me pitao, ja znao sam da je zadatka, nisam znao da je zadatka napao ga. Ovog malog. Ma gruja muva sve. Vidiš da me sve napadaju zbog nje, bret. Jebote, mi ne može se druži, bret. Stvarno. Pusti to. Moguće ovo. Evo i Mića napada nas. Mićo, kako si, Mićo? Pa Mićo, ja te volim, Mićo. Gotivim te, Mićo. Si Miću, slušam ja za gruju, ajde, slušam. Šta slušaš? Šta za gruju? Šta glumiš ti? Pa ti mi reci šta ti glumiš. Ti glumiš, druže. Šta? Pa ti, brate, glumiš ovde. Šta? Ponašaš se toliko bezobrazno, brate. Majke ti. Prema ovim momcima. Nemoj to da radiš. Kojim momcima? Pa što te muvaju? Nemoj da ih odbijaš tako. Pa li tako? Te pesma. O, ne znam sad šta bi rekao, ja znam šta bi uradio, ali ne znam šta bi rekao, brate. I onda lupa tako u krug. Ti vidiš kako tebe se objavlja? Idi komentar. Ma da. Jel? Idi komentar. Ha? Jel vidiš? Idi komentar. Nemoj ću te cijeli. Čuješ li pesmu, Mićo? A gdje god bila, javi, javi se. Čuješ li, Mićo, tvoja pesma? Šta vi radite? Ja ne radim ništa. Ajde, imamo jednu. Ajde, pročitamo. Ajde. Ode, da se ne, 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 ideš ti pa se piš. Ma ide. Ma dobro. Šta ću vam ja? Ide s nama. Jer ja treba da budem ovde neki kurac. Ide, ajde. Koji kurac sam ja ovde? Brat, u papučama si. Si u papučama? Jesam, ovaj, a što bez gaća? Šta će ti gaći? Kad si ti nosila gaću pa da nosiš večer? Ne, loše. Pince, moj man. Motor. Ovdje. Lupa, znaš zašto lupa? Zato što gruja kaže, ja, dok mi nisu rekli da je igra, da je ovo, kaže, ja sam napao malo munju. Koga? Munju, rekao, kaže, brate, je li ovaj normalan? Čuži li on pri svesti, svašta rekao. Za mene? Pa, kao zbog igre, zbog tako odjednom kad smo uleteli, mislio, nešto se desilo. Pa da, oni nisu to, znali. Da, i on, to mi je, to mi je rekao, brate, to je trajalo 40 sekundi, brate. A svi se nešto kao, znaš, znaš.